Opa, gde ste mi ljudi, dobrodošli kod Nuclear Gamera, danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje, drugu epizodu sa njime. Ćao. Hello. I kao što vidite, sad kako je vreme i dalje je noć. Ja sam inače van snimanja, vidite, sekao drva. Istrošio sam 1000 kamenih sekira i ravnao sam jedno područje. I tu sam istrošio 1000 lopa. A pošto je sad noć, ne planiram da izlazim napolje. I čujem sebe u odjeku. Ja te ne čujem. A ja sebe čujem kod tebe. Malo smanji. Hoću. What the fuck, izvinite zbog ove reči, ali vidite mesec, pomračenje meseca, prvi put u 1.8. Šalimo se malo i da, pošto sad, ja sam cijela krenemo po danu i šta već. Da, nakupao sam se malo irona, ovdje inače moj mine, samo sam ga zatrpio da ne bi ko zna ko došao. Tu vidim da ne, čekaj, mogu kad sam već ovdje napravim chest. Pošto sam prepun gluposti. Da, ako ste primetili, to je Dušan. Je, ali ja čuti zato što sam mula. I zašto ne znam da pričam. I šta, to zemlju, to sam sve ja kopao ko debil. I ovo sam Ne si to kopao. pokazat ću ti kad svane. Aj, dobro. Ne bi bilo baš bezbedno. Sad, ja nemam ni hrana, znači, ja ću, dok ja gradim kuću, Dušan će ići vjerojatno potragu za hranu. E, sad ću vam pokazati, to je ono tamo mjesto. Eno ga. To sam ravno, brate, 100 godina bila jedna planinčina. Vidite tamo, ono. Neću veliko. Oj, pa creeper levo. Vidim ga. Znači, vidite to tamo, to trebaš nešto sredi. Opet se čuje. Smanjila. Čini se malo glasnije pričam, odmah se čuje. Ja ne što tamo. Ovo vidite, i da on nije, on je za laptopom, tako da mu je slabiji net secka, ali šta ja mogu? Znači, vidite, ono tamo mjesto sam pravi 1000 bloka. Jebem ti što mi zove. Oh my god, ne učitavam se brčanci. A vidite, Dušan, dođi ovo da vidiš. Šta? Što sam ja uradio da prepoznam svoju kuću. Samo ga nađem. Ovo drugo. Provali. Stepenice je radio, aj. Da se idemo. Oh my god, what the fuck is this? Džubra jedno malo. Ajmo, stan mirno. Čekaj, stan. Aha, uključio sam PvP. Mislim da sam isključio. Sad malo. Nemoj mi letat u facu, ubiću te. Ajde, krenuo je dan, ajde Dušane, hoćeš ti sad ovako od rane zare kreneš po hranu, ja da počnem kuću da gradim. Ajde, odo ja levo, među 1000 i 500. To nemoj se pogubiš. On to radi, ja ću otići po malo zemlje da zakrpim onaj kamen, pošto su ono ružno izgleda. Ovi dva zombija, dvoje, da, nije fair, jači sam. Našao sam ovdje mjesto puno kokoša. Kako dužo? Da. Dobro, nije daleko, možda. Ali ćemo ubiti ovaj skeleton. Pa beži. A ubit ću njega. Ti si sad zaglavio u vodi, dečko boj. A ja te nabit. Sam da im desi. Ja nisam loš, ja sam loš sa hranom to dosta, ja nemam pokoj hrane. O, ja ću crći keb. Neću crknem od lupavog skeletona. Pa beži! Pa pokušavam! 1, 2, pola. Srceta, pola. Našla sam krst. Stefane, Ha? aj dođi kod mene. Gdje? Kod mene. Vidim ti me, možeš i ti kod mene, a tu sam blizu, reći da treba da radi. Aj dođi ti kod mene, ja imam pola srceta, ne hrane. Ali siđi dole i pazi da ne umreš, sakri se, ide u kuću, sakri se. Ma ne, ali tamo ima puno hrane, ja ne hrane. Pa ja imam, ali trebaš dođeš do mene. Malo sad nisam udario. Zaboravim da nemam sprinta i malo nisam trkao. Nešto hoću ja da prekopam da stavim tu zemlju.
Jebote, kako meni tako nekad opada FPS kad mi je neko na serveru. Ne znam zašto. A dobro, snimam i držim server i Skype mi je upaljen. Kakve gluposti. Evo ti hrana, najec. Na ti ovo, evo ti jedi. Oh my god, smiris. Moram smanjiti čanku, ne mogu puno me laga. Koliko si stavio? Molim? Koliko si stavio? 4, 5, ne. No, smanji malo te lago. Mogu i na 0 pa da snimam 40 FPS. Ne bi se njima svidalo na tako kratku daljinu, tako da neću. Izvinite što malo tiše pričam, evo sad ću se potruditi da pričam glasnije, ali nisam navikao da glasno pričam, i inače ni ne pričam glasno, i šta ćeš. Ajde ti idi po hranu kad ti se sad... Krave! Molim? Krave. Krava? Ja ne znam da li da ih ubijamo, pošto nemamo hrane, a ovo je loš bajam. Nisam mogu drugi da se spanaju, očigledno. Da, znaš kako snimam? Cijelo jedan dan i cijelu jednu noć, s obzirom da je bilo pola noći, pola dana. To obično treba da traje 20 minuta, ali ajde. Oh my god, kako vlog. Oh my god, došao sam puno krava. Možda mi zbog 3D teksture baguje, ali ako uzem neku drugu teksturu, zato što nemam nuke skin, izgledao bi ubagovano. Imam bi ubagovan skin, tako da neću. Da, sada počnemo kuću. Ukočio sam se. Ne verujem da će mi ovo drvo smetati. Jep, smetat ću. Šta ćeš? Dušane, ja ne verujem da mi moramo da cepamo jedno od najvećih drveća u igrici. Najviših, ne najvećih. Ništa znam kako ću. Ne, puteče mi krava. Vrći se vamo. Alo bre, nemoj da te sanjam, sad ću da te prikoljem, ti nećeš mene da slušaš. Evo imam i zeca. Crkni đubre jedno malo u paklu. Pukla mi sekira. Ne, pukla mi sekira. Viš, ovo ja normalno pričam, ja obično pričam tiše. I ovo je moje normalno pričanje. Vjerovatno je ovo i dovoljno glasno. Ajde, ima se dosta irona u onoj pećini, tako da mogu ovo da napravim. Kako niste vidjeli prvu epizodu, pogledajte. Ako mislite da nemam irona, tu sam našao nekih gdje vidjeli ste 11 irona. I tako dalje. Tako dalje i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Znači, meni treba sat i po vremena da izbacim klip na YouTube. To nije puno, ali zavisi ako je malo duže, znači. Ja sam vidio da će meni trebati 2 sata maksimalno, kad ono sat i popreživao sam i to. S obzirom da je klip izašao tek jučer u 11 uveče. Što nije bilo loše. Lepo, ali šta ćeš. Druga epizoda će da su 5. Šalim se, ne znam. Sad i koliko je sati, Dušan? Nemam pojma, 1 i nešto. 1, onda će izaći oko pola 3. Ne krava, nećeš napolje izaći, nećeš me opet Ti nju zezati. zarobio? Pa da. Nećeš da bežiš. Ako naiđeš na ono tračice da uzmeš semenje. Ako se pitate što ovako jedna... Pa imam puno semenja. Ok, ako imaš puno semenja, to će nam sve dobro doći. Ja da čekam da kupim slušalice više. Ako sad on je trenutno na laptopu, a kući ne bi mogao da... Uj, jebem ti kolika visina. On ne bi kući mogao da snima zato što mu ne radi, zato što nema mikrofon. Može da priča preko laptopa, ali snima preko kompjutera, zato mu se top 3 PvP teksture ni niš ni čulo. Zato što ja nisam teo. Nije ni da nisi teo, nego nisi nimao mikrofon. Dobro, ali te sam da pustim neku muziku, ali nisam ovdje naći. Neće, pa neće, ušle su 2 krave. Stvarno? Da. To je dobro. Ako još imaš semenje, onda još bolje. Ne! Otpala je od gore, aj sad se vraćamo. Sad, idi po to opet.
Ova krava ostale ću da punim. Profesionalsko rušenje drveta. Šta ćeš? Malo osmorila, 15 minuta ako ne već snimam, šalim se. 5 minuta sam vjerovatno izgubio sam na ovo cepanje ovog drveta. Dok nisam počeo. O, zato sad se ima drveta. Evo sad sam ugurao 2 krave zvanično. Zvanično, aha. Znači evo, otprilike ja neću pravim veliku kuću, pošto s obzirom kako mene svi znaju da gradim ogromne kuće, to ću neki od više, 2, 3, 5, valjda 5, ali ću graditi da bude modern. Neću sad ja nešto sam 2, 3, a ne 1, 2, da, 4, zna sam se zbunio. Evo te. Tako. Svišim ovo. Ulja, ubi krave. Nema se nešto mesto, puno brdovito mesto. 2, 3, 4, 5. Tako. Au. Hvala. I da, sad šta sam krenuo. Prvo će izgledati da je kao obična kuća, ali uveravam vas neće biti. Barem onako kako ja zamišljam ne bi trebalo. I opet mi pada, ajde jebi ga dogradim kuću, moram smanjiti. Zašto mi padaju frame-ovi? Ajde, samo ti smanjio, ja idem da pobijem ove krave. Imao sam jedno samo, sam našao 23 mesa od krava. Sad je mnogo bolje. I sad ih ima jedno 5, 6, 7 mesa. Slušaj, ja dođem do 30 FPS i onda mi sam tako padne na 18, zato nije realno. A dobro zbog Skype. Skype najviše smanjuje. A i snimanje. Snimanje više. Ali šta ćeš, kad dobijem taj više procesor, onda ću budem bog u snimanju. Sve će 100 FPS. A batina? Molim? A batin nećeš da daješ. Bog je batina. Neću ja dobro deti. Znaš šta, Dušane? Sad ću ovako da im kažem, možda će doći novi član. Dušan isto ne zna. Dušan je Slavko, pretpostavljam sad znaš ko. On će biti novi član, ali on će snimati retko kad. Ali on snimati, on neće snimati Minecraft, niti ništa tako, već na primjer Smite ili tako neke igrice koje su izašle, na primjer da snima. Ja snimati LOL. Ko? LOL-a ću ja snimati. Dobro. Ne bude kanal samo na Slavko će na primjer da snima igrice koje će da budu, na primjer da pokaže da li je vredno kupiti igricu ili da li je vredno uopšte, da li je vredno tako igrati. Razumeš što ću da vam kažem? Thank you. Možemo i thank you online, a? Ali ja sam tu for. Evo, sad je obična kuća, ali neće biti. Prvo moram da sve to lepo reši da bi to uopšte radio. Pada noć. Nema veze, preživet ću. Ajde odmah da krenem da postavim. U ovom bajamu ćemo on se naći nikad. Znam. Ići ćemo da lutamo. Van epizode, pa onda kad dođemo do ovce snimamo. Onda pauziramo dok se ne vrati. Ali čisto sumnjam, ja sam mislio da se selim, ali kad sam već ovdje, ako se počeo neću. Ako nikad se nas, zato što mi se stvarno ne sviđa ovo drvo. Ne, to, ne, tu. Ti samo udaraš u nešto. A? Ti samo umiraš. Ne hrani, šta ti misliš? Imam 32 kože, šta ti misliš? Da, nema, 32 kože. Pa šta ti misliš? Da ja sedim i gledam. Napraviš nam armor. Pa hoću. Chestplate, kapo, gotovo. Čizmi. Šta ćeš, počinje s siromašnim. Ovca! Yes! Stvarno! Ovcu jednu. Ajde. Dve ovde. Oje. Imamo za jedan krevet. Koliko, dve? Ajmo vratiti. Imam 3 vune. Aha, okej, to je lepo znati. Ništa onda, ja spavam, ti lefteš. Vidite što ja snimam, to znate. Crafting
Stable. Stvarno mi Dušane trebalo da se vratiš kući. Aha, hoću. Hoću ipak. Čekam da se spavne još koja Ovo ovdje. mi se vrata najmanje sviđaju, zašto su kao u zatvoru. Kao u zatvoru, brate, ono zatvoreničko vrata. To mi najmanje sviđaju, ali pošto se nema ni za što drugo. Evo moja No, inače rime. 3D tekstura. Painful 3D, ne znam, čak možda je čak i Blood ovo, ne verujem. Painful 3D tekstura. Ju, mene neće skeleton, ja gledam. Dobio sam luk, aj sad mi priđite. Dušan, imam smanji zvuk u igrici. A znam, to i mene živcira, me mrzi da ga smanjujem. Pa brate, bit će propast klip. Oh my god, šta mi se dešava sa frame-ovima? Brate, brate, pričam s nekim na Skype-u, odmah mi opada frame. Imamo jednu batku, to rekao je ne. Ja sam tamo kod one krave, iako sam obišao pola ove šume. Znači, za jedan kret vidjet ćeš kuću, Pa ti to, najobičnija kuća koju ću da izbildam. Stefanen krompir. Stvarno? Da, Ono soće. malo sad ću ja sada crknem ko zec. Pa jebi ga bolje, ja sam ti rekao bolje se sraću ranije. Pa, Aj, zaštekaj su neku rupicu. zašto ću tamo kod krava, pa valjda me niko neće biti. Ljudi, ajde ovaj put, ja imam komandu TP, ali ajde ovaj put ćemo iskoristiti, pa u sljedećim epizodama nećemo. Zašto je onaj put, prvi put kad se spona. Jesi tu? Tu sam. Napravi krevet. I opet ti čujem. Oh my god. Aj, napravi ti krevet i postavi ga bilo gdje i lefta i da ja odspavam. Gdje je? Ne znam da mi tekstura od nje opada frame, ali nema veze. Postavi. Aj sad left. Smeta da se radi. Sme. To da bi bio dan, logično. Ti leftaš, ja odspavam i ti se vratiš u igru. Mislim, znaš da čekam cijelu noć. Mislim što ne bi smjela. Mislim, moram si ona. A ako napišete da ne bude smelo, onda više nećemo da radimo. Stvarno nemamo pojma. Ko nije razumio, Dušan rekao je ako vi kažete da ne smije, mi nećemo više. Eto. Stefane, Šta je? kreni se. Vidi, a vi kako forma meni to teksturi. Ono kao bude. Da, nisam sam to teo da napravim. Teo sam još... A ne snalazim se s malim kućama nikako. A ne bi da sad epizode traju po... thank you. Vidi ovaj sebi skoro full obuk. Tako, da se ja obučem. Full draž. Sad ne znam... Kako... Dušan, ajde, pošto ti sad nemaš pametnije posla ili napravi neku farmu. Farmu, po te, šta. Pa i rekao da imaš i sir. Pa dolazi ti vamo to. I ti moraš ovo da ne ispečeš, ne znam s čime, ne znam kako i ne znam. Jebem ti sema. To je hrana. Ispeći ću. I još ovo treba da ti bacim. Treba da skupim još 4 ledera da napravim meni i tebi boots. Ne, sad idi ti farmu, to nam isto važno. Nemam kamena. Oh my god, drži ga. Ajde, 2 su to dobro. A imaš metala? A? Za kantu. Aha, imam. Evo. Metal. Sad smo se malo učutali. Ajde sada krenem ja da pravim farmu. Imaš zemlje? A jebi ga, sad imam. Imaš tamo- tamo kuću često, ne uništene kuće, vidjet ćeš da je pukao križ. Daj ti tu hranu, ja ću to ispeći. Ajde. Ajde, dođi. A crtit ću dok ja ne dođem. A ja imam pola budke, čuti tu.
Ajde, mogu ja to pređem rijeku. I kad prođe ovaj... Oh my god, zar mi jedan fali? Uzmem. A ne pećina tamo, vate šta će pećina tamo. Oh my, nemoj mi to radit. Evo ti ga na, ti misliš da si bolji od mene. Pa ne možeš to tako. A šta si radio? Ma ne, za teo pesak da me zajebe. Evo ga sugar cane. Mislim da još moram pesak da kopam. Našao sam šećernu trošku samo što si ti gluv. A nije, čuo sam te. Pa šta ti ja mogu što znaš šećernu trosku? Šta? Ne sviđa mi se ovaj način. Uzeo bi ja više drveta, napravim lepšu kuću. Što nemam više drveta, ne mogu. Pa ajde, seci drvo. Pa, brate, imam ja puno drveta, ali nemam drugu vrstu drveta. Kako da kažem. Daj bremo na njime. Da ne iskopamo u zemlju da prođe bremo. Najnovija moda, crafting table u zemlji. Najnovija moda u selu. Oh my god. Daj, umret ću od gladi, ja dobro neću. Besmrtni Tibet. Najnovija moda, krevet u zemlji. Što mi se to će... Najnovija moda u selu. Besmrtni Tibet. Najnovija moda u selu. Šta ti pričaš? Besmrtni Tibet. Dolazi po vas. Ovo je najnovija moderna stvar. Vidi ovo. Ma ovo je najnovija moderna stvar, ja nemam pojma gdje je nama kuća. Jes, noob. Šta da isprvi da je nađem? Ajde. Evo sam da ovo iskopam. Aj sam ja da nađem desi. Sam da ja nađem prvo tebe. Na planu. Gdje si ti otišao? Sam progrešio stranu skroz ili... Ja nemam pojma gdje si ti. Ako ćeš... Sa ne druge strane, pa ja sam progrešio stranu. Ma ja sam samo progrešio stranu, ništa više. Aha, to je neki Evo, daću ti znak gdje sam ja. Ma ja sam se CP do tebe, tako da znam od prilike. Sad ako uspijem da nađem onu našu kuću, pošto sam se CP, bolje da sam bio miran i krenuo normalno. Ne vredi, sad ljudi zraštične mere moram na 8 čankova. Besmrtni Tibet. Ti meni veruješ da ja nemam pojma gdje smo mi sad? Gdje si ti otišao, majke ti? A sa druge strane. Maj... Forgot. Ne verujem. Ja sad nemam šans da ja sad nađem kuću. Znaš na primjer da se vratiš do onog ostrva gdje si otišao? Jel bi znao toliko? Naravno da ne bi. Oj, pa kući ti, jebem ti se. Rekao sam, nemoj se TP do mene. Nisi rekao. Snimam. Pa ti imaš tamo home, kucaj home. Kako home? Već spam point. Šta se kuca? Moram da kucam kill, si ti normalno. Nemoj to da kucaš. Aha, po meni to je ta obala i po meni kuća bi trebala da je tamo. Besmrtni Tibet, dolazi po vas, najnovija moda u selu. Čujem zombije. Oh my god, pa gdje si ti otišao, čoveče? Pola epizode je sad ovako propalo. Oh my god, damn it. Ti završimo epizodu. Neću još, moram naći kuću. Ajde. Nemoj da bude da primoram da idem u game mode da nešto radi. Nećeš. A morat ću zbog tebe. Nećeš. Nađe? Znam gdje sam. Jes, našao sam se. Jep, po ovoj pećini sad znam gdje sam. I neće se Stefan izgubiti u njegovom svetu. Malo te ja nisam izgubio u tvom svijetu. Znam tačno gdje sam. Tu bi se negdje trebalo da je kuća. I eno je. Ajde, TP ću te. Evo ti ga na. To je bilo toliko teško preći more i odmah vidjeti tu. Pa ja nisam vidio. Evo vidi, ovo tu kuća. Teško poslo pića. Hvala Stefane.
trebalo. On Treba. je skroz tamo negdje oni dođu. Ma sad je smiješno, što je Stefan izgubio svu hranu, što nema više ni leba da jede, to nije smiješno. Sad ću Ja ja ću da sad da mu dodam neke dizajnove. Da. Tako. Oh my god, ne mogu od prozora. Prozore ću malo da skratim. Ovako. Ovako. Ako. Dobro je pa i uopšte kuća. Oh my... Šta si radio? Ja ne verujem. Ništa nisam radio. Nervira me ovaj točkić pa zato ovako premeštam. Tako. Ne radi. Zajebavaš. Pa ne može bre to tako. Oh my. Ja čekam da se ispeče ovo meso, pa tako da ću da se smolim dok se to ne ispeče. Pa idi radi farmu čoveče. Pa radi mi farmu i peče meso. Šta ti Rekao da misliš? čekaš da se ispeči, da se... Vidi bug. Vidi što je Stefan našao bug. Vidi, ne može Minecraft da se takri od Stefana bug. Hehe, bug u 1.8. Pa ja mislim da jest. Dobro, pa nije onaj glitch u 1.7 kao 1.7.2. Da se menjaju bajami. Koliko je boja miština? A, ne, to ti je build do mog slabog kompa. Prije. Pa i na mom kompu se nekad menjaju bajami. Onda ne znam, onda jest bio bug. Pa držiš na 2 čanka, pojačaš na maksimum, ono, fence, lava, zombi, šta se bilo. Sad, šta sam ja sad ovdje teo? Isto to uradim ovako. I koristimo mod Optifine, jedini mod na ovom svijetu koji koristimo. Taknije, to nije mod, to ti da poboljša FPS i tako to. Pa ja ću počnem i teki da snimam, ali teki ću sam. Taj serijal ću ja sam zato što... Ja nemam pojma teki, Milo, nema pojma teki. Ja znam o tekitu. Ja znam, tako da ću ja počnem i tekit. Ja ću počnem najnoviji serijal na kanalu, a to je... Pa PvP. Pa. Šta? PvP. Beži bre, pa to je dovoljno na Skywarsu, taj serijal već ima. Pa da onak, ovdje ću Da još malo kupujemo svoje premium akauntove pa ti bude ekstra. to već rekao. Ništa, ovo je kuća za sad, ja ću dodam staklo i možda još neki dizajn. Ovo je sad ljudi naša pro kuća, sranje. I to je to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjela, like, share, subscribe, komentar, dislike, ali ja bih vas molio dislike, nemojte. I tako se u krug. I Dušane, ti odjavi za kraj, reci ćao. I čao. Ćao!